Milane, da li si spreman za večerašnje rešetanje ognje Namidžića? Kažu da je on, da on opasan i da uvek uspe nešto da izvuče od vas javnih ličnosti. Mogu samo da ga prošetam, ali ja jedna šeta neće moći sigurno. Ali jedno čekam, volim ja Ognjena, volim njegovu emisiju jako i mislim da je jedan od boljih voditelja u Srbiji, zato i dolazi kod njega, jer je jako i darovi što se tiče toga čime se bavi i volim kod njega jako, ispoštuje i sa gostima i prosto jedno čekam. Krenula je sezona svega. Kod mene još nije. Ja, još uvijek? Pa da, ja sam završio to dva filma neka, ne neka, nego sa Radošem Bajićem sam radio jedan veliki film od Žarka Laušovića, Petra Boževića, Rakočevića, raznih dobrih glumaca. To će ići tek septembra sledeće godine, premijera, veliki film. Onda sam radio sa Ćosićem, Radetom, Ko živ, ko mrtav. To će biti, ja mislim, premijera do kraja godine, tako da je već jedno dva meseca, mesec i po dana sam slobodan i do kraja septembra sam slobodan. Onda počinje pozorište, počinje, sve počinje. Je to sve neka uloga koju si priželjkivao, a nisi je dobio? To ne znam, volio bi da igram nekog mog kosovskog junaka, nekog, recimo car Dušan bi bio prvi, pa Lazar i Miloš Obilić, tako neki, to bi nešto volao, to mi je onako nešto čemu ja težim i što je moje nekako, to je dozdo, to, ali generalno nemam sad nešto previše želja. Moj posao radim i to je to. Da li možeš da bilo sa kim ti je bila najduža saradnja? Da ti kažem nešto, sad delovat će da izbjegavam to pitanje, ali ne, nema tu teških saradnji zato što, pogotovo kad su ti filmovi u pitanju, svi mi dođemo da radimo svoj posao i nemamo mnogo vremena za neku raspravu ili za svađu, nego svako gleda svoj deo, da taj deo odradimo, nemam ja to iskustvo. Možda neko koji je perfekcionista, ako moram? Pa nemam to, ja se obično družim sa, evo, sa kameramanima, sa tehnikom, se najčešće družim jer oni vole mene, ja volim njih, glumac ko hoće sa mnom, družimo se, ali nije to sad nešto, nemamo vremena za svađu, to je samo. Koliko misliš zapravo da fale istorijski filmovi u Srbiji? Pa fale dosta, samo što bi ja tu dodao da fale istorijski filmovi, ali da se radi kvalitetno. Ne bih volio da se urodi neka istorijska priča jeftino, a onda ne može niko da radi narednih 50 godina taj film. Ali fale nam, jer ako neko ima bogatu istoriju, to smo mi i mislim da što više treba snimati takvih filmova, a i vidim da narod to voli i to je uvek gledano. I kad se loše uradi, dobro, gledano se dobro. Evo danas je gošća sa tobom i Mirka Vasiljević. Jeste imali priliku do sada igrate? Kakvi ste vi odnosi? Ja sam Mirka mi igrala čerku pre 12 godina, 10, ne znam koliko je bilo, pa smo sad radili u seriji Junaci našeg doba. Mirka i ja se znamo mnogo dugo i mi smo drugari, baš dobre drugari. Ne možemo često se viđamo jer Mirka ima 19 dece, ali kad god se vidimo i se lepo ispričamo i volimo se onako, drugarski se jako poštujemo. Jel joj kažeš da je red da napravi svadbu? Svadbu, nije pravila svadbu. Nije još. Ne znam da je pravila. Ne, vreme je da napravi dete novo. Da rodi peto, pa onda svadba. Posle petog deteta ide svadba. Milan, ja imam pitanje, ništa zlonamerno. Danas je kao bomba odjeknula vest da je član tvoje porodice. Ne, nije moja porodica. Nije tvoja porodica, znači greška tako. Nije greška, to su neki ljudi, ne, on je stavio u smislu ujak i sestrić nešto, ali ne, moj ujak je na Kosovu, nemam s tim ništa, bukvalno, baš ne. Da, je se pravila vaša slika zajednička? Ne, pa to je klub gde su svi glumci jahali, za svaki film svi glumci jašu tamo, prosto. Ti poznaš to, mislim, poznaš. Znam, ali ne bih da komentarišem to, ako istira, nego obese i to je to, ali ja ne znam ništa, da znam nešto pa da pričam, ali ne znam, ne bih da to. To bi bilo to, hvala.